Ana, konačno je došao red da vidimo kako izgleda ta tvoja čuvena mečka. Toliko se pisalo, kaže voditeljka zadruge, pazarila novu mečku, ludilo je, pa mi smo sad došli da vidimo kako to ludilo uživo izgleda. Jel ti se sviđa? Meni je prelepa, vidi boja bela, panorama krov, sad sam već se odmerio. Jel jes? Ali jedva čekam da uđemo unutra, da te sve pitam ono što mene lično zanima i ono što interesuje čita u javnosti. Jel smiješ da se provozaš sa mnom, s obzirom da je pre par godina bilo ono baš ovde negde sa onim zelenim BMW-om, ako se sećaš. Dobro. Što je stigao u Srbiju, pa kada su rekli da sam, kada su mislili ljudi da sam ja slupala, tada se više niko ne vozi. A nisi sa mnom. Ti? Kakav si inače vozaš? Da li da sedem ili da ne sedem? Da odmah pustim snimanje. Da mu kažem da li sam ja ili ne. Hajde da uđemo pa ćemo pričati. Hajde, hajde. Ajde, čekaj, samo ako jednom da se prekrstim za svaki slučaj. Može. Pa ćemo da vidimo kako će to da ispadne. E, to me? Krećem odmah od onoga što je zanimala javnost. Nisi lepo zatvorio vrata. Jel moguće? Jel moguće da to radiš? E, ti uopšte ne paziš. Posle će da kažu, ja nisam pažljiva. Zbunjujem te odmah na početku. Da. Vidi, koža sedišta, ova panorama, volan, ludilo, ekran. I znaš šta su se svi pitali? Kaže, koliko je ona to platila i odakle? To su uglavnom bili komentari broj 1 i na Instagramu i na društvenim mrežama ispod portala. Hajde sad da razjasnimo tu misteriju za svakog. Hajde ovako, prvo, šta prvo da ti odgovorim, koliko ili odakle mi? Koliko je pa odakle, može tako? Može, pisalo je u novinama, čak mislim da je i kod vas dobro, pisalo da je oko 50.000, je tako? Jeste, nismo, jeste. I moram da vas pitam, jeste se informisali dobro? Stani, je li više ili manje? Pa više. Više? Da, više, neću da kažem sad tačnu cifru, ali auto je skoro, pa da kažem i nov i više od toga. Ali dobro, bilo je simpatično kada sam... Biće bila... javni demant sad ovde, dobro? Jel će biti? Biće. Dobro. Ali šalu na stranu, znala sam da će biti komentari odakle mi... Dakle mi pare, pa da li je moje, pa da li nije, s obzirom da sam već i vozila... Da, kaže, ko je to kupio, ko je to kupio? Da, i, zato što sam pre i vozila neke rent-a-car automobile i ostalo. I znala sam da će biti takvi komentari, ali prosto znala sam i da će biti sigurno neki trenutak kada će moći ljudi da me čuju i da potvrdim da u stvari... ti komentari nisu opravdani s obzirom da sam ja neko ko je radoholik i pojedini ljudi, moram ovako da kažem, sami sebe tim komentarima demantuju. Dobre. Iz razloga što su mi do skoro zamerali što nikad nisam kući i non stop radim. Da li je ona nekad sa detetom, ona je non stop radi, ona non stop... Kako se poseti porodice? Da, e onda kada sam ja tim svojim radom nešto, da kažemo, sebi obezbedila, e onda odakle joj? A do pre neki dan su me osuđivali što mnogo radim. E, tako da radila sam stvarno dosta protekle 3 godine i evo sada mogu tebi ovako i prvi put da kažem javno da sam se stvarno u jednom trenutku, u jednom periodu onako toliko i klonula duhom od rada zato što nisam stajala. Eto, snimali smo i ta balkanska veselja za Pink televiziju preko, koliko god su ona bila sama veselja, zanimljiva, prelepa i lepo da odemo da se vidi, toliko put i sve to uopšte nije bio lak, s obzirom da znamo i da kako reaguje organizam kada se leti avionom, to smo sve išli avionom, odemo. U jednom danu odemo, u istom danu snimamo, sutra dan se vratimo. Ako ne menjaš države, pa let ako kasni, ne daj Bože. Šta se sve dešava, pa presedanja i ostalo. E, onda se vraćam, spremam, tada sam radila Pitam za druga na Red televiziji. E, onda se vraćam kući, s obzirom da, sam bila i urednik te emisije. Vraćam se kući, spremam košuljicu, sada ljudi koji... su u tom poslu, znaju šta je košuljica. Ali ko nije televizijski, pripremaš celu emisiju, kako pripremam će da izgleda, celu emisiju kući, da. Spremam to kući, onda se ja spremam, svaka žena zna koliko je potrebno za
spremanje jedno za grada, kamoli za emisiju, onda se ja spremam, onda vodim emisiju 3 sata uživo. I mnogo tu stvari uz to sam nekako radila, i marketing i svašta nešto sam snimala, da bih evo sebi danas ovo onako ponosno sa osmehom sama obezbedila. Znači da kažem, posle 3 godine tvoj auto nije ti niko poklonio. Niko mi nije pozajmio. Zato niko ti nije pozajmio. Niko, jel ima još nešto što su pisali, pričali? Sad smo lepo sve demantovali i sve smo razrešili. Da. E, baš mi je drago eto, što pričamo na tu temu i što prvi put kažem. Nije mi bitno da se opravdam, ali kada već imam tu priliku i kada se već javno i piše i priča, pa zašto javno i da ne prokomentariš? Hvala Bogu, roditelji su me obezbedili stambeno i o tome nisam morala nekako da razmišljam, zato sam i mogla sebi ovako nešto da priuštim. Da nisam obezbeđena stambeno, svakako bih prvo to rešila. Naravno, pa nikad ne bih kola stavila pre nego krov nad glavom, ali eto, hvala Bogu, imala sam to neku podlogu u životu, hvala im na tome i zato eto sada mogu da ovako uživam u ovoj vožnji. I za kraj ću da te pitam, zašto baš džip? Primetio sam da sve djevojke nešto u posljednje vrijeme vole džipove, da li je to ovako što izdignu sam moćan, pa onako kad izađeš iz njega to djeluje svetski, ili šta je u pitanju? Iskreno ti kažem, i ja sam primetila i sve moje drugarice vole džipove, nekako moćno izgleda. Ne znam, osjećaj je drugačiji, eto, imala sam prilike naravno da vozim i limuzine i ostale automobile, ali nekako, ali nekako mi je džip od uvijek bio san, bele boje, iskreno ovo mi je bio san. Pre 3 godine sam, slobodno mogu da kažem, maštala ovo. Ovaj Mercedes i to je to. Da, evo, pojedini ljudi mogu i da potvrde i posvjedoče tome. Bukvalno sam rekla, ovaj auto mi je san i ja sam samo ovaj i gledala. Posle 3 godine sam stvarila. Zato sam mi rekla, živim svoje snove. Ja ti, Ana, ovako javno čestitam. Hvala. Drago mi je što si ostvarila svoj san. I ostalo još da odjavimo ovdje na kraju da se pozdravimo, a idemo mi sad malo dužimo u vožnju. A previše smo pričali. Ili jesmo? Jesmo. A znaš šta, i ti i ja volimo da pričamo. Tačno. Volimo! I onda to ide nekako s ovim mi ćemo topom. Da nastavimo, ali da ugasimo može. Kamer. Može, gasimo. Izašla sam sa ovim, ali dobro... Zakrčili smo malo saobraćaj. Malo, ali neće se ljutiti. Mi važimo za jedan veseo narod, raspoložen, nasmejan, pogotovo kada je ovako vreme, tako da niko se ne ljuti, niko ne svira, ljudi su raspoloženi, šetaju, evo i gospodin. Da više ne odugovlačimo, da nam ne bi ovdje sad svirali, a i misle da se pola ne čujemo od kamiona. Ana, hvala ti što smo ovako premijerno mogli da se provozamo s tobom, da imamo kako izgleda tvoja nova mašina. Ja ti još jednom čestitam na tome i nadam se da će u budućnosti biti još 10. Ja ti to od srca želim, znam koliko si vredna i marljiva i nekako će sve to doći na svoje mesto. Joj, Josip, šta da kažem, sem iz tvojih usta u Božije uši i hvala ti. Neću više ništa dodati, nadam se da je čuo sve.